Šta ću radit sad? Nemam ništa. On se sa stolce baca. Kako? Joj, ono me drugo boju. Ući, čekaj ovako, jel? Opa, jedan, dva, oj, sinkovi moji. Sinkovi. Oj, jebote stolca i nogari. I naslanjač. Hoću nešto novo da ljudi isprobam. Aj, znam čega ću se igrati. Igrat ću se Supermana. Superman sam ja. Ja se još malo da se bacam. Neymar.